Marija, dobro jutro i tebi i svim našim gledaocima iz prostorija Narodnog pozorišta Pirot. Tako je, rekla si, moj sagovornik je David Alić, reditelj nove predstave Pirotskog pozorišta, predstava za najmlađe, Plavi zec slavi rođendan, tako je naziv predstave. Davide, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro, dobro jutro. Da. Eto, sada smo rekli Plavi zec slavi rođendan, to je naziv nove predstave koja je namenjena najmlađoj pozorišnoj publici. Da, da, pa jeste da, kao što kažete, Plavi zec slavi rođendan je naziv nove predstave i ovog puta zaista jeste za najmlađu publiku. Ovog puta smo se zaista odlučili da pokrijemo i ako mogu kažem da pokrijemo, uzrast dece do nekih 10-11 godina, jer osjećam da smo im nekako pored Alice u zemlji čuda i Malog princa ostali dužni toj najmlađi publici, tako da da, jeste, ovo je predstava baš za njih rađena. Da. Koliko već dugo pripremate predstavu? Svakodnevno su probe, evo imate probe i počinju probe i danas posle samog uključenja. Pa, znate kako, ovog puta se nekako malo sve razvuklo, ali imam osjećaj da nije našom ni krivicom ni željom, a razvuklo se najviše iz nekih tehničkih nedostataka, kojih ima podosta, ali dobro, da, nadamo se da će i premijera biti uskoro, mi sve privršavamo kraju, sve već kreće onih poslednjih 10 dana tenzije i pripreme, tako da, eto, možemo uskoro da očekujemo, da. Intenzivne probe sada, šta mogu da očekuju mališani i u generalno i roditelji i pirotska publika od ove predstave, kakva je negde poruka? Rekli ste da je konkretno baš ova predstava namenjena samo najmlađoj publici. Da, pa, znate kako, ja prvi put kada sam čitao tekst, mene negde veoma, veoma duboko pogodio, odnosno, tekst je o prijateljstvu, o tome šta znači imati prijatelja i koliko je to jedna veoma bitna stvar u životu. I pored sve gungule i brzine vremena koje današnje društvo nosi i posao, ja se nađem u nekoj situaciji da se pitam, u čoveče, ja nemam prijatelje, gde su moji prijatelji? I onda me negde to jako, jako pogodi, jer sam shvatio da sam skroz možda negde smetnuo s uma i zaboravio na te stvari. I onda shvatim kako je divno što je ovaj tekst namenjen za najmlađu publiku. Kako je Nataša Ilić, spisateljica, uspela da baš za te najmlađe pruži ono najbitnije, najtačnije. I zato mislim da ovaj tekst veoma, veoma značajan. Što je, jel te, za nas koji to zaboravimo s vremena na vreme, je što za mališane koji tek treba da se oblikuju na negde. I sve to kroz likove životinja, kada se pogleda spisak, tu su i neki, možemo samo da kažemo, po imenu poznati likovi iz nekih priča, ali su potpuno drugačije predstavljeni u ovom tekstu. Pa da, mislim, gledajući sami tekst, neke razlike između životinja i ljudi više nema, neke prevelike, ali ono što je lepo kod ovih naših životinja, što svako od njih nosi neku svoju divnu karakteristiku. A opet, na primjer, imamo lik Vuka, koji se kroz celu predstavu se provlači da je njegov najveći problem to što je strašan i što niko neće da se druži s njim, a on je u stvari jedan pitomi Vuk koji želi da igra balet, koji ima neke svoje neostvarene snove i neke svoje želje. I mislim da je Nataša, pored toga, uspela da se lepo poigra sa svim tim likovima. Na primjer, ima lik ovce koji je Aska, imamo, spominju se Crvenka, Petri, Praseta, ali uskroz nekom drugom kontekstu, ona je uspela da baš da izmiksa sve to i da napravi nešto svoje, nešto novo u svemu tome. A nešto što je pritom još zanimljivo, postoje lik Mraka. I on, kada je on na sceni, uvek je Mrak na sceni. I niko sa njim neće da se druži jer je mračan i to je tako duhovito, a opet, kako lepo su ti neki dečji strahovi predstavljeni kao nešto što se može pobediti, što se može prebroditi. Da. Tu je i pisac priče između ostalog. Da, jasno, tu je i Nataša sama je tu stavila sebe, što je jedan malo apstraktan moment u svemu tome, ali da, tu je još taj lik. Ko je radio kostime? Kostime je ovog puta radila Magdalena Klašnja, ona je već imala saradnju sa Pirotskim pozorištem i kada smo mi nju zvali, ja mislim da ona bila u Njujorku u tom trenutku. I što je baš bila ona odlična destinacija. Dolazim iz Njujorka u Pirot da radim kostime. Tako da smo se eto s njom spojili, tu su i neki delovi kostima,
ali je super, vrlo, vrlo odgovorna, vrlo predana radu i mislim da ovog puta će kostimi ponovo biti neki veoma autentičan moment predstave, jer su baš suređeni sa, ne znam kako ni da se izrazim, estetski mislim da će generalno predstava biti jako lepa, naročito tu sa Andrejom Rondović koja je radila scenografiju ovog puta. Mislim da su njih dve našle neki zajednički jezik i da su uspele da uklope tu neku celinu. Da. Možemo da kažemo i da u predstavi igra skoro čitav ansambal Pirotskog pozorišta. Da, koji nažalost nije obiman, ali da, igra čitav ansambal. I opet kažem, nažalost ovog puta i bez Kristine Tomić i bez Danice, ali eto šta ćemo, tako mora. Ali dobro je, super, mislim da su ovog puta glumci su se jako brzo snašli, mislim da je svima tekst jako legao, ako mogu kažem, prijao i baš smo se lepo zaigrali, baš sam srećan zbog njih nekako. Ovo je treća predstava za decu koju radite generalno i u Pirotskom pozorištu. Koliki je sada izazov posle one dve prethodne predstave koje su i tekako bile uspešne? Mali princ je bio apsolutni pobednik festivala Dečiji Joakim, potom i zaista zapaženi rezultati i reakcije kod publike i predstave, ali su u zemlji čuda sada ova predstava Plavi zec slavi rođendan. Kako je raditi za decu i je li to poseban izazov za reditelja? Vrlo lepo pitanje. Jeste, mislim da jeste. Mislim da je jako... Šta je najteže razmišljati kao dete u tom trenutku? Kada se moramo vratiti jedno 20 godina unazad, da shvatimo njihov način razmišljanja, da shvatimo gde oni vide zanimljivost, e to je najteži deo posla. A opet, zauzvrat, mi u publici dobijamo nekoga ko je apsolutno iskren. I ko uvek zna da prepozna ako je nešto dobro, ako je nešto tačno, odnosno ako je nešto ne valja. I mislim da je to najzahvalnije, mislim da je to najbolje ogledalo da sami sebi preispitamo gde smo, da li smo napravili dobru stvar, da li nismo. A sad, da li postoji određena doza odgovornosti, naravno, koja se mora nositi, ali opet i da zanemarimo prethodne dve predstave, mislim da... Jel ti, kao što i kažu, svaka predstava se treba raditi kao da je poslednja predstava. I mislim da jel, to je negde i čar svega toga. Premijeru ove predstave možemo očekivati do kraja juna, je li tako? Da, svakako. Ne znamo tačno datum premijere, ali do kraja juna sigurno. Da. Hvala mnogo na ovom razgovoru i vidimo se hvala na premijeru. Hvala vam. Toliko, Marija, ovog jutra iz Narodnog pozorišta Pirot.